Ljubavi, ti ne spavaš? Igraš se. Dobro. Reci mi, jel se sećaš ti šta si mi sve rekao sinoć? Jo. Pa iskreno. Ne. Znaš da te nikad u životu nisam videla toliko pijanog. Ali toliko si lepo pričao i nežno da poželim da si možda uvek tako pijan. Jo, znaš kako kažu, što trezan misli, to pijan govori. Volim te, znaš? A ti mene? Me voliš? Šta ti misliš? Kreten. Halo. Ej, Ano. Odmah dođi u Imidž, moramo da razgovaramo. Zašto? Šta zašto? Pa da razgovaramo. Bolje da razgovaramo na nekom drugom mestu, u Imidžu je nezgodno. Zašto bi bilo nezgodno u tvom kafiću, ne razumem. Pa da, tamo će svi da slušaju šta pričamo. Dobro, ajde gde hoćeš da se nađemo, samo požuri. Ajde, gde bi ti volala? Ne znam, sve jedno mi je, samo dođi bilo gde. Okej, ajde u pekari, a? Dobro, ajde, u pekari. Ajde, ćao. Znao sam. Onda? Šta onda? Onda vidimo se posle. Mislim, posle kad završiš. Da, vidimo se. Ćao. Dobro jutro, devojke. Ti mislila da će se izvuči sa to dobro jutro, grdno se varaš. Hoću sve čujem. Ne znam na šta tačno misliš. Hajde bre, ne pravi se mutava. Sve da mi kažeš šta je bilo s Kostom. Sa Kostom je konačno bilo ono što sam oduvek želela. Kao na primjer? Kao na primer, počet će da živi kod mene. Stvarno? Stvarno. Jel te zaprosio? Jo, Ljubinka, ti kad kreneš sa tim podpitanjima i pitanjima... Pa dobro bre, pitam te, ne ujedam. Dobro, ali ne moraš da mi kvariš ovako idilično jutro kada sam konačno srećna. Ja, pa napravili ste dete, sad logično ide venčanje. Pa Ljubinka je malo zaboravila da je Kosta već oženjen. Razvešće se. Cela ulica zna da Mima hoće razvod. To me apsolutno ne zanima. Ja sad idem malo gore da dremnem, a posle ću da odem kod Lole. Ej, svrati kod Đurđe. Što da svratim kod Đurđe? Pa da vidiš venčanice bolje sad nego kad ti naraste stomak. Ljubinka, Ljubinka, Ljubinka. Ljubav je u stvari ovde bitna. Kakva bre ljubav? Najbitnije je registracija u opštini. Crno na belo. Slušaj bre ti mene. Hajde bre, šta ti fali, Dašo, da budeš gospođa Darinka Bukvić, ha? Vidim ja da će ovaj opet žedno preko vode da je prevede. Moja Dašo.
Moj Kosta. Kao da je juče bilo. Vas dvoje uđete, a ona mala, Jana, a vidi je sad. Pa ne može prstom da dohvati, a ti onda podigneš, pa ona prstom tačno pokaže šta hoće. I opet pokaže na ove krempite koje i sad jede. A vidi je sad. Velika devojka, divna. Ajde, izvolite. Simo, samo moram nešto da ti kažem. Ovaj miris tvojih krempita, da sam bilo gde u svetu, opet bi me vratio ovde na Pelagin venac. Samo jedi. Hvala. Ajde, jedi što ne jediš. Ne, nego... Baš lepo što si se setio, mislim, ne znam kad smo poslednji put ovako sedeli ti i ja. A vidiš, ja se svega sećam, znaš. Jel? Se sećaš kad si završila 4. razred, pa kad si pošla u 5. da si rekla da nećeš više sa mnom da dolaziš ovde na krempite. Se sećaš šta si mi tad rekla? Ne. Vidiš, ja se sećam. Rekla si mi da nećeš više sa mnom ići na krempite, zato što te je blamo društva, a posle si ipak rekla da hoćeš da ideš, da se ja ne bi rastužio. Dobro, da, sećam se nešto kao kroz maglu, ali to za blamiranje to si izmislio. Nisam, to nisam ja rekla, ne. Jesi, baš si tako rekla. A čekaj, a se sećaš da smo posle, išli smo stalno u Luna Park smo išli? Se sećaš? Ko bi to mogao da zaboravi? I kako bi ja voleo da se to vreme vrati, ali ne može. Pa može. Pa ne može to vreme, kad si bila onako mala, slatka, pa sa kovrđicama. To vreme ne može da se vrati, ali zato imamo neko novo vreme. I možemo da stvorimo neke nove, lepe trenutke. Naše. Samo ti i ja. Tata. Vrati se kući. Vrati se da budemo porodica kao nekad. Molim te. Jana, sine, mi jesmo porodica. Zašto se onda ne vratiš kući? Pa nije to baš tako jednostavno. Zbog Darinke? Ne. Kaži mi, jel zbog nje, priznaj mi. Ne, Jano, nije zbog Darinke. Nego zbog čega je onda? Zbog Mime, eto. Mima nije problem. Možda tebi izgleda da nije problem, ali Mima i ja smo i dalje muž i žena. Znači zbog Darinke, jel tako? Jano! Ne, kaži mi slobodno. Ja i Viktor ti više nismo potrebni, jel tako? Mi više nismo tvoja deca, ti ćeš sad imati novo dete. Kako možeš tako nešto da me pitaš? Jel to istina? Kaži mi, je li istina da ćeš imati novo dete? Ne, ne znam. Ti ne znaš! Ne znam i mene je zateklo. Jano! Ti ne znaš! Jano! Jano! Simo, daj da platim. Kakvo plaćanje? Tuči za detetu. Izvini.